za sve Dverjane. Danas smo došli ovde u Beogradu na obeležavanje 23 godine od NATO bombardovanja Srbije da podržimo organizatore ovoga skupa Narodne patrole Damjana Kneževića. Srpski pokret Dveri nikad neće odustati od borbe za Kosovo i Metohiju. Uvek ćemo se boriti za Kosovo i Metohiju, borit ćemo se za naše ljude, borit ćemo se za rezoluciju 1244, borit ćemo se da se naše snage bezbednosti vrate na Kosovo, borit ćemo se da se pitanje Kosova vrati u Savet bezbednosti, jednostavno je Kosovo naše. Iako je okupirano, tako neće ostati. Takođe, ovom prilikom želim i da podržim ruski narod, ruskog predsednika Putina, koji se danas bori protiv nacizma u Evropi. Ovo što on trenutno radi je borba za sve slobodoljubive narode u celome svetu. Zato pozdravljamo sve naše sunarodnike na Kosovu, nećemo ih nikada zaboraviti. U Skupštini Republike Srbije će imati svoj glas poslanicima Srpskog pokreta Dveri. Gradske organizacije Dveri Beograd i u ime Srpskog pokreta Dveri večera sam ovde da podržim pre svega i sve nas u Srbiji i srpski narod na Kosovu i Metohiji, a naravno i ruski narod u Ruskoj federaciji. I posle 23 godine, bez obzira što su nas bombardovali, bez obzira što su nam uništili zemlju, bez obzira što smo propatili svih ovih 23 godina rastureni i po čitavom svetu, poručujemo odavde iz Beograda da je Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije, da će to biti sada i uvek i zauvek, da je to srce Srbije i da mi nikada, ali nikada nećemo se složiti sa otuđenjem Kosova i Metohije od Republike Srbije. Srpski narod na Kosovo i Metohiji nema nikakva prava. O kakvoj demokratiji Evropa govori? Evropo, sram vas bilo! Jedan Kurti vam diriguje da li uopšte mogu da se održe izbori na Kosovu i Metohiji. Pa o kakvim ljudskim pravima vi nama hoćete da govorite? Srpski narod na Kosovu i Metohiji bukvalno nema nikakvo pravo od toga da ne sme da govori srpski jezik glasno, jer može da strada i bit će samo obična kolateralna šteta i ništa više, do toga da nema pravo ni na svoje škole, ni na svoje privatne biznise, ni na šta. Čim je Srbi, on nema nikakve šanse na Kosovu i Metohiji. Odavde poručujem svim Srbima da se ujedinimo, da se više ne delimo, da nam je važna sloboda za koju se uvek srpski narod borio. Do pobede zajedno sa Ruskom federacijom.